Celestija dolazi u Ponyville. Ispolirala sam svoja kopita za tu priliku. Sviđa vam se? Još pitaš? Čudi me da već nije stigla. Gde li se zadržala? I gde su Applejack i Fluttershy? Fluttershy pomaže Applejack u vezi sa nezgodom koju su imali na polju slatke jabuke. Doći će. I dalje mi nije jasno zašto princesa kasni. Dovodi veoma važnog gosta. Možda je zbog toga. Gosta koji je važan i spor. Možda je neko toliko važan da je imala puno važnog posla pre nego što je krenula ovamo. Možda gost ima jelenske rogove, kozju nogu, zmijski rep. Kako da ne, to je nesklad. Zašto bi za ime svete princeza Celestija dovela neko kao što je on? Možda bi trebalo nju da pitamo. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, šta prijateljstvo donosi sada? Moj mali poni, da li mogu da dele sa mnom baš sve? Avanturu, Zabavu, ljubav, hrabrost i odanost. Da budu dobri, veseli, magijom smo vezani. moj mali poni. Vi ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo je čarolija. Budi smiren i nastavi da talasaš. Princesu Celestija, kako ste mogli da ga dovedete ovamo? Vaše visosti. Potpuno sam svesna da je prošli put kada je bio ovde napravio metež. Kada kažete metež, mislite razorio ceo Ponyville do temelja? A nas je pretvorio u naše sopstvene suprotnosti. I učinio da sa neba pada kiša ukusnog čokoladnog mleka, a da nigde u blizini nema ni trunčice šlaga uz nju. Ni trunčice! Da, razumem. Ali može mi koristiti neskladova čarolija ako uspem da je preobratim da je koristi za dobro umesto zla. Zato sam ga dovela ovde. Jer verujem da ste vi poniji koji možete uspeti u tome. Ovo neće uspeti. Katastrofa! Kako da ga kontrolišemo? Propali smo! Treba li da vas podsjećam da ste upravo vi poniji koji su ga pretvorili u kamen? Pretpostavljam da možemo da upotrebimo elemente harmonije protiv njega, ako bude bilo potrebe. Verovatno će nam trebati dobrovoljac da odmah krene po njih. Mogu ja? Nema potrebe, Spike. Imam ih ovde sa sobom. I bacila sam čini tako da nesklad ne može da ih uzme i ponovo sakrije. Nego gde je Fluttershy? Verujem da bi ona najbolje znala kako da preobratimo nesklada. Fluttershy? Stvarno? O čemu to sada pričam? Dobre vesti. Gospodin Beaverton Beavertit je pristao da skloni branu i premesti je. Pa, i bilo je vreme. Moj voćnjak je toliko potopljen da sam mislila da će postati ribnjak. Ali kaže da prvo moraš da se izviniš što si ga nazvala smetnjom. Izvinem? Ima sreće da ga nisam nazvala odvratnim. Gospodine Beavertone Beavertit, kakav rečnik! Dobro, dobro. Izvinjavam se. Hvala, Fluttershy. Ne znam šta bih ja bez tebe. Drago mi je da sam pomogla. Jej, zabušanti! Trčećim korakom u Ponyville, može? Svi čekamo na vas! Znam da je ovo previše da tražim od vas, ali ne bih te pitala da nisam uverena da možeš da ga nateraš da samovoljno poslušno koristi čaroliju. I vi mislite da bih ja znala kako da ga nateram? Tako je. Sada moram da se vratim u Canterlot za kraljevski skup ekvistrija. Oslobodite nesklada kada budete spremne. U redu, poniji. Vreme je da počnemo. Nadajmo se da će ove čini da deluju. Ili ne. Bolje da držimo elemente u pripravnosti do daljnjeg. U redu.
Bilo je krajnje vreme da me neko oslobodi iz ovog kamenog zatvora. Kako olakšanje! Šta ti to radiš? Protežem se, naravno. Kada si stvorenje haosa, odela od kamena ti obično nisu prvi izbor garderobe. Vrati zeku na staro, odmah! Sladak je i ovako. Znate što je još slatko? To što mislite da možete da me promenite. I da položete nadu u ovu ovde da će se to desiti. Prosto mi dođe da je štipnem za obraščiće. Kako ti to znaš? To što sam pretvoren u kamen ne znači da ne čujem svaku Celestinu reč. Iako priznajem da mi je bilo teško da prevećem očima. Pa ako ne želiš da te ponovo pretvorimo u kamen, vratit ćeš te životinje u prvobitno stanje odmah. O, ne biste se usudila da me ponovo pretvorite u kamen i razočarate vašu dragocenu princezu. Misliš, Kamenko? Misliš da možeš tek tako da maltretiraš sirote životinjice? Tako je, Fluttershy. Bolje pazi šta radiš, druškana, ili ćeš dobiti moj pogled. O, pogled! O, ne, samo to ne! Sve samo na tvoje oči pune neodobravanja. Ne, stani! Ne mogu! Stani! Ne mogu da izdržim. Uradit ću sve što kažeš, jer ste toliko urnebesne. Ako budemo upotrebile elemente protiv tebe, sigurna sam da ćemo ubediti princezu Celestiju da smo imale dobar razlog. Pa pretpostavljam da si u pravu. Pa, izgleda da sam našao gdje ću odsesti dok me menjate, jeli? Kod tebe, Fluttershy. Teško meni. Ako je on takav, mi nismo. Bićemo dobri domaćini. Ne smeta ti da se oprostiš od svog mesta na kauču, Zeko? Izvini zbog Anđele, jesi li dobro? O da, hvala Fluttershy što brineš. Kada bi tvoji prijatelji bili tako uviđavni. Ne slušaj ga, Fluttershy. Samo pokušava da nas posvađa, kao i obično. A zašto bih za ime sveta pokušao da uradim tako nešto? Da ne bi bile složne, upotrebimo elemente harmonije protiv tebe. Eto zašto. To mi nije ni palo na pamet. Lažovčino! E, pogledaj ko je sada lažov. Optužuješ me za nešto čemu nisam ni dorastao. Ups. Eto, kao nova. Ne mogu da gledam. Pićemo napolju. Jesi li sigurna u vezi sa ovim? Znam da neće biti lako, ali princeza Celestija računa na mene. I mislim da znam tačno šta radim. Znaš? Mislim da je ključno da se sprijateljimo, da budem dobra prema njemu i budemo dobar domaćin. To je najbolji način da postignemo cilj. Misliš da će to uspjeti? Mislim da vredi pokušati. U redu. Ako ti zatrebamo, samo treba da šapneš u pomoć. I mi dolazimo sa elementima. Zato pazi kuda gaziš sa tom kođom nogom, druškanem. Šta? Pa evo pogledaj me. Ja sam praktično druga osoba. Stvarno i ne smete da bude kod nje? Tako je rekla. Iskreno, mislim da bi trebalo da smislimo plan za slučaj da sve ovo sa prijateljstvom ne bude kako treba. Rainbow Dash je u pravu. Pričamo o neskladu, devojke. Ne bi bila loša ideja da imamo još neki plan za njega? A ja mislim da imam pravi plan. Nesklade? A, tu si. Slušaj, hoću da znaš, ako mogu bilo šta da uradim za... jel ti to jedeš? Papir? Jeli? Kako čudno od mene. Pa, upravo sam krenula napolje, ali ti se ponašaj kao kod kuće dok nisam tu. Doviđenja, lepo se provedi. Biću ja u redu, doviđenja. Doviđenja. Voliš li šarkarepe, Anđela?
Planiram da izigram tvoju prijateljicu. Kako ti se to sviđa? To je čudno. Čarolija koju tražim nije ovde. Spike, gde su mi ostale knjige koje sam tražila? Evo ih, Twilight. Zaista želim da upotrebim čin za preobraćaj što pre. A šta ako učini da elementi harmonije nestanu kao pre? Princesa Celestija je bacila zaštitnu čin, sećaš se? Šta je bilo? Princesa Celestija nije činima zaštitila naše knjige. Gde god da sam potražila čin za preobraćenje... Jesi li sigurna da je ovo u redu? Rekla si da se osjećam kao kod kuće, ali ne bih voleo da preterem sa opuštanjem. Rekla sam to. Pa, ako ti je ovako udobnije, svakako, slobodno se opusti. Pa, jeste, stvarno je udobnije. Baš si zlatna, draga moja Fluttershy. Uvek sam mislio da ti imaš najviše razumevanja, ne kao tvoji zli prijatelji. Moji prijatelji nisu zli. Pa naravno da ćeš to da kažeš. To samo govori koliko si ti puna razumevanja. Znaš, mislim da je princeza Celestija bila u pravu kada je izabrala tebe da me preobratiš. I dobro si počela. Ozbiljno razmišljam da se stvarno promenim. Fluttershy, da li me čuješ? Čujem Twilight. Fluttershy, šta se događa? Jesi li dobro? Dobro smo, sve je u redu. Je li tako, Anđela? Došli smo da te odvedemo od nesklada. On je tako grozan i čini mi se potpuno van kontrole. Ali grešite. Došla je do napretka. Stvarno? Stekla sam njegovo poverenje tako što sam mu dala malo prostora da bude svoj. To je u redu, ali koristio je prostor da bude svoj kako bi iscepao sve čini za preobraćanje. To objašnjava zašto jede onoliko papira. Pojeo ih je! Ali neće nam trebati čini. Ozbiljno razmišlja o promeni. Sam je rekao. I ti mu veruješ? Ako želim da mu budem prijatelj, moram za početak da počnem da mu verujem. Znate šta? Dovedite sve ponije na večeru kod mene i kladim se da ćete primetiti promenu u njegovom ponašanju. Čak ću ga naterati da prvo spusti kolibu dole. U redu. Večera onda. Ne mogu da verujem da idemo na večeru sa neskladom. Se lutim da će večera biti katastrofa. Drago mi je da nisam obukla najbolji komplet. Fluttershy misli da će ovako promeniti nesklada, pa pokušajmo. Naši gosti! Tako nam je drago što ste došli. Uđite, molim vas. Vidite kako se potrudio. Nesklad je sam postavio ceo sto. Tako sam ponosna. Mogu li uzeti vaše šešire? Dame? Ne ispuštajte svoje elemente. Biće ovo burna noć. Kao što znate, princeza Celestija se nada da će nesklad koristiti svoju čaroliju za dobro. Pinkie Pie, hoćeš umaka? Da! Dozvolite mi. Kakva slatka mala činija za umak. Jesi, ama jesi. Ta činija izgleda jezivo ako mene pitate. Ma daj, Deš, nećeš ni da joj pruži šansu. Hej, to je vrelo! Ups, ja izvinjavam se. Uradio si to namerno. Ne bi se baš složio, vidite, nezgode se dešavaju. Pogledajte, sveće koje plešu. Ne nasedam na to. Nesklad samo hoće da nam odvrati pažnju od... Jej, prekini! Misliš da je i ovo nezgoda? Ne, ja mislim da si ih naljutila. Nešto se sumnjivo događa. Nesklade? Pa teško da je ovo moja krivica. Ako činija za supu smatra izraz sumnjivo uvredljivim. Ne haljinu! Ta činija radi ono što joj ti kažeš. Hajde da ne prenakljujemo. Fluttershy, zar ne vidiš šta se dešava? Izigrava nevinašce kako ne bi upotrebila elemente harmonije protiv njega. Pa to je malo pregrubo, zar ne? Da li vidiš na šta mislim, Fluttershy? Fluttershy! Sme što ja vidim?
Vidim da nesklad nije ni blizu savršen, ali ne vidim ni da mu vi pružate šansu. Ja se da verujem. Zašto si toliko na njegovoj strani? Zato što to prijatelji rade. Prijatelji? Pa naravno. Ne sjećam se kada mi je kuća bila ovako puna života pre nego što si ti došao. Pa nikada pre nisam imao prijatelja. Pa sada imaš. Sada nije dobro vreme, Anđela. U toku je večera. Čekaj, mislim da pokušava nešto da nam kaže. Jabuka! Applejack! Polje slatkih jabuka? Polje je poplavljeno! A svi znamo ko stoji iza toga, zar ne? Ko? Ja? O, dosta više! Šta sada kažeš za svog prijatelja Fluttershy? Nikada pre nisam videla ovakvu poplavu. I ranije su pravili brane, ali nikada nije bilo ovako. Šta se dešava? Rečnik! Nema svrhe. Uopšte me ne slušaju. Znaš da je nesklad iza svega ovoga? Pa naravno da znam. Zar stvarno mislite da sam toliko lakoverna? Nije baš tako. Kako da kažem? Samo sam pokušavala da na neki način steknem njegovo poverenje. Da bi počeo veruje i posto. Hej, Fluttershy, hoćeš li da probaš? Voda je odlična. Proverimo da li je uspelo. Fluttershy, tu si. Melem za umorne oči. Kao što vidiš, imamo veliki problem na polju slatkih jabuka. O da, dobro je jako ozbiljno. I jeste ozbiljno. Tamo Applejack živi i kuća joj je uništena zbog nevinih stvorenja koje se tako ne bi ponašala da nije bilo tvog bezobzirnog ponašanja. Moraš da nam pomogneš. Pa da, u redu, pomoći ću ti. Tražim samo jednu stvar za uzvrat. Da? Tražim da nikada ne upotrebiš svoj element harmonije protiv mene. Kao znak prijateljstva. Nikada neću upotrebiti svoj element harmonije protiv tebe. Odlično! Eto, mnogo bolje! Više volim klizanje od plivanja, a vi? Nesklade, nisi nam pomogao. Trebalo bi da te... Kuda ćeš? Šta nije u redu, druže? Ne zovi me drugom. Dođi da se klizamo. Šta je bilo, bilo je. Evo, Fluttershy, uzmi je. Ili će srediti ovo, ili se vraća u kamen. Princeza Celestija će razumeti. Obećala sam da neću koristiti element protiv njega i održat ću reč. Haha, vidite, hoće da se zabavlja sa mnom jer smo mi prijatelji. Ne može da koristi element protiv mene jer smo mi prijatelji. Slobodan sam zauvek. Nisam tvoj prijatelj! Koga je briga? Mogu da radim šta god hoću, kako god hoću. Ja sam nesklad, gospodar haosa. Misliš da možeš da naređuješ neskladu? Misliš da ću promeniti ovo samo zato što ti to tako hoćeš? Da ne bih izgubio jedinog prijatelja kojeg sam ikada imao? Dobro odigrano, Fluttershy. Dobro odigrano. Više mi se sviđalo onako, ali kada imaš prijatelje, ne može uvek svaki put da bude po tvome. Jel da? Da, princezo, spreman sam da upotrebim svoju čaroliju za dobro umjesto za zlo. Uglavnom. Čestitam vam na vašem uspehu, Poniji. Zaista osjećam veliku promenu u neskladu. Ostavit ću elemente harmonije kod tebe, Twilight, za svaki slučaj.
Bili ste u pravu kada ste rekli da Fluttershy može da nađe način da promeni Nesklada. Gledala ga je kao svog prijatelja i natjerala ga da shvati da mu je stalo do prijateljstva. I da je to nešto što ne želi da izgubi. Hajde, reci. U redu. Prijateljstvo je čarolija. Vidite, zna da bude stvarno draga kada ga malo bolje upoznate. Po narudžbini IM agenture za Minimax, produkcija Studio.